Nakon 19 dana od poslednje zvanične sednice, krizni štab se ponovo sastao u punom sastavu. Iako se očekivalo, nove mere nisu donete jer se ni postojeće ne poštuju, ali će o njima biti reči narednih dana. Država se priprema za uvođenje COVID certifikata, najavila je premijerka Ana Brnabić. Kako je navela, ta mera se priprema za noćne klubove, barove, kafiće i restorane, ali ne i za maloprodajne objekte. Podsetila je da svaki objekat mora da ima COVID redara i da mere koje su na snazi nikada nisu ni ukidane i napomenula da će inspekcije u narednim danima više raditi na terenu. Kada je reč o drugim merama, ona je rekla da je država uradila svoj posao, a da je izostala individualna odgovornost građana, zbog koje smo izgubili jednu šansu, a da ne bismo propustili i drugu, apelovala je pre svega na mlade da se vakcinišu. Nije zadovoljna trenutnim procentom vakcinisanih, kako je navela, svega tri opštine imaju iznad 77% vakcinisanih, a u šest lokalnih samouprava vakcinisano je ispod 30% građana. Prva doza, treća doza, to su mere, vakcinišite se, zaključila je Ana Brnabić.